Dobro, šta je epizodu, ja sam Vepar i danas igramo Don Star. Šta ti reš tu, šutit ću tebe tamo. Vidite, smislili smo napadačku taktiku, neko dođe mi sa fiu. Zaledimo ga, dođemo na skupe tamo, lalalala. Ako se odadi, ja ga zaprimo na gore. Onda krene mene, ja ga zaledim, onda ga kopi ta, da probodem ga, kljeni on pa ne umre. To nam je taktika za bitku. Koja vratno neće da raje, ali ćemo probati. Hihi. Draga, kak se imam sam beatbox, nije. Ja ću ovaj tamo čelep, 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 i danje. Ja prvo da ubijem bizona, šta vi kažete? Durian. Skreće leto. Leto, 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 leto. Nekog izolovanog onako. Ovako, jedna. Idi bre, idi bre, peka, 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 I sam znao da će se odlediti, ja sam mislio da ću moći ga bijem zaleđenog, a ne odleđenog, pa ja ne verujem. Koliko ste me pokrali, nevjerovatno. Zbog vas izgubio health. Oh my god, gde si health? Oh my bože. Durian, šta hoćeš ti? To sam izgubio senet je više nego što sam ga imao. Gubim jedan senet i po bacanju koliko ja znam. Onda duknem i gubim senet i opet sam izgubio 4 senet i ajo. Tiči se mi smiru. Zapalit ću ga. Logično. Ako ga ovim ne ubijem, neću nikada. Je spor. A dođe po ubrzo pas. Oho. Pam. Tako je bre. Pa ljudi, pa ja sam gotov. Možda bi ja trebala prekinem da se ratujem sa protivnicima. A možda sam trebala stavim i loksut. Šta kažu? Ubiše me. Eto ga. Vlaklaše me. Ubiše me. Šutnuše me. Ubiše me. Ne znam. Znači, ubili su me. Nevjerovatno. Znači, stvarno nevjerovatno. Da meni rastane trava koju imam okolo. Kad je ona poslednji put izrasla? Ne sjećam se. Još nije to toliko bitno dok nema trave, nema hrane. Čekaj, mi treba i trava da bi napravio bolji oklop. Ja nemam ni hrane, ni trave, ni hrane, ni... Ne znam. Ni grane, nemam granu. Pa dobro, ima granu. Makar nešto je. Bam, bam,
Ako tu kao da sam... Idemo ovo od ovoga. Dođe tako tu, napravimo ovo. I dođemo ovako i napravim kaciku, konačno, fuda Valhalla meta. Pa ja ne znam, što si pojio, pojio što te majke. Health. Toko se to radi bre. Za health. Za health. Za health. Osam health po svakom pojedancu. Kine mi ovdje, umirem gotov sam. Šta se će treba napravimo? Aj, uhvatimo pčela. I napravimo. A, ne treba mi ovo. Dobro, to je lako. Saving kids. Aj, tu napravim. Duše ne sačim, 15 health, ali... Napravit ćemo. Čekaj, ako ne znam šta je. Ovo lako imam, a ovo ne znam šta je. Saving kids. Saving, saving. Ovo sam mogu napravim, ali neću. I jutro ću treba nešto založim, bra. Ču crknem, ali... Tako, njega mi je drugi. E, stani, stani, stani. Krepnem ovo. Catch. Top. Hihihi. Fireflies. Ja se mi to aj samo da... Napravim. Ja sam ničemu slušali. Aha. Čekaj, pa dobro, nije to tako teško. Miner head. Šta je meni miner? Peš. Ne vidim me kolje tu. Pa dobro, nije to tako loše. Ne mislim da me kolje. Mislim šta.